Sklapanjem partnerstva sa korporacijom Oracle, koja je jedna od svetskih IT lidera, i otvaranjem njihovog regionalnog centra u Kragujevcu stvara se dodatna mogućnost za razvoj informacionih tehnologija u Srbiji. Koliko je ovo izuzetno veliki uspeh za Srbiju i Kragujevac, govori činjenica da se investicija Oracle meri u desetinama miliona evra, da je ovo prva ovakva investicija Oracle u ovom delu Evrope i prva van Evropske unije. Služit će kao platforma za zdravstvo, za elektronsku upravu, a također će pružiti usluge za kompanije u Srbiji. Vidimo potencijal za ceo Balkan. Ukupan izvoz IT usluga 2021. iznosio je čak 1.860.000.000 evra, a ove godine očekivanja su još veća. Mi smo u prva dva meseca 2022. godine zabeležili istorijski rekordan izvoz usluga iz našeg informacionog i komunikacionog sektora. Ukupan izvoz naš je bio 347.000.000 evra. I evo danas imamo potpisan ugovor da jedan svetski gigant bude ovde u Kragujevcu, u našoj Srbiji. Mi ćemo nastaviti svoje principe i naše kompanije ćemo dovesti ovde. U Srbiji vidimo partnera za elektronsku upravu, digitalizaciju, prikupljanje podataka i IT sigurnost, koja će zapravo biti krajnji cilj. Srbija je sve više prepoznata na mapi Evrope kao zemlja razvoja informacionih tehnologija, a sam IT sektor beleži rast, pa je trenutno u ovoj oblasti zaposleno blizu 90.000 ljudi.